To kako bi se jednostavno reklo, mi moramo nekog da se držimo. Vam kažem, mi smo do 2000. godine, od 1991. do 2000. godine pružali otpor novom svetskom poretku i omogućili smo Rusiji da iznedri Putina. Putin je vrlo lukavo, primenjujući vremensku kutuzovljivu taktiku, renovirao Rusiju i stavio na noge, koja je bila uništena za vreme Jeljcina, malo po malo je stavio na noge. Tek negde 2008. godine Rusija je počela da se budi, da stane na noge. I Putin je vrlo lukavo odlagao sukob sve do Sirije. On nije prihvatio sukob u Ukrajini kad mu je bilo namešteno da uleti u rat, jer tada Evropska unija bila jedinstvena. I da je krenuo, onda bi Putin imao rat i sa Evropskom unijom i Amerikom i sa celim svetom zapadnim. Sada Evropska unija nije u stanju da ide u rat. Niti im pada na pamet da ide sa Rusijom u rat. Pitajte nekog Nemca da li hoće da ratuje sa Rusijom, ne pada mu na pamet. Francuza, ne pada mu na pamet. Prema tome, Putin mudro vodi svoj brod, a mi svoju barku treba da vežemo za taj brod ako nećemo da budemo prevrnuti. Ako nam ovi političari koji su sada na vlast, koji su NATO-fili, vežu naš brod za NATO odličnom tajnom. NATO brod je podmornica. Ako vežemo brod za podmornicu, znate gde idemo kad zaravni podmornicu? I ispod ovog dna postoji dno. Kad kažete političari, da li to mislite na sadašnje, bivše, Cela garnitura od 2000. godine i Dačić koji je izdao Slobodana Miloševića, sve je to, pazite, SPS od jedne patriotske stranke pretvorio se u jednu mafijašku organizaciju. Samo ih interesuje ovo. Borisa Tadića stranka je bila lopovska organizacija, to je mafija, žuta mafija, narod je tako zvao. Naprednjaci su ušli kao patriote i veliki broj naprednjaka su zaista patriote. Ja pozivam naprednjake, pozivam i socijaliste koji nisu lopovi, da izađu i da sluše Dačića. Da sluše, nađite nekoga poštenog, valjda među vama ima neki ko je socijalista. Šta nema? Stvarno. Pa dovedite nekog seljaka, brate, da vas vodi, pošteni bi vas vodi. Pa dobro, znam da nema pošteni socijalista, mislim, ovi što su dugo, ne ovi što su sad ušli skoro. I kod naprednjaka, verovatno postoji među vama neko ko je sposobniji i pošteniji od Vučića. Jer ima? Pa ima, pa znate koliko vas ima. Pa, ko da ste kineska strana? Vi niste baš skloni tome da generalizujete stvari. Vi ste pomenuli neka imena, ali u svim tim strankama sigurno da postoje i dobrih i poštenih. Naravno, ali su oni na margini. Da, ne generalizujemo stvari. U rukovodstvu nema. U rukovodstvu svi su bogati. A kad su bogati u siromašnoj zemlji političari, onda se to zove korupcija. Ne može u siromašnoj zemlji političari da budu bogati zbog toga što ne puše. I zato što jedu u kantini Skupštine. Pogledajte Toma zida crkve Pokajnice. Zna zašto zida crkvu Pokajnicu? Pa zato što je obmanuo srpski narod, ušao u parlament kao patriota, Rusija, ovo, ono. Ja mu uopšte ne verujem sad što je otišao kod Putina i on kad ode kod Putina, on kaže da voli Putina. Kad ode kod engleske kraljice, on će da kaže engleskoj kraljici da je voli. Lukav je on, ali je prozor. Pa što misli da Putin veruje Tomi Nikoliću, Vučiću, Dačiću. Pa Šešelj je razotkrio sve političare, razotkrio, rekao je kako krade, ko je koga vrbovao, kad je vrbovao. Na YouTube-u čudo jedno, sve samo ukucate prave reči i dobijete informaciju o svemu i svakom. I smatrate da su to verodostojne informacije? Pa Šešelj obično ne laže. Proverite. Zato što vi i sami znate i pomenuli ste ovdje u razgovoru da su različiti izvori informacija, različite se informacije plasiraju. Sada treba... Postoji kušnja vremena. Znači, Šešelj šta je govorio za nekoga, se potvrdilo da jeste. Naravno, Šešelj ne kaže sve za Vučića. Znate zašto? A zašto ima korist od Vučića? Šta mislite da je Šešelj opozicijna stranka? Nije opozicijna stranka. Da je Šešelj opozicijna stranka ikada bio, on bi oko sebe okupljao, pošto je jedan od najpametnijih Srba, ja ga izuzetno poštujem kao intelektualci i kao pisca, odličnih knjiga, on bi oko sebe okupljao tih 300 pametnih i uticajnih Srba. On je to mogao. A on za vreme Miloševića nije okupljao pametne Srbe, nego je okupljao poslušne
I danas radi to isto. Šešelj da hoće da osvoji vlast, on bi morao da ima 300 ljudi koji će da preuzmu tu vlast u trenutku kad bi on teoretski pobedio. Pošto on ne okuplja vojsku pametnih, on znači na taj način nama jasno poručuje da on i nema nameru da osvoji vlast, jer kada osvojite vlast ne možete da skupite 300 pametnih i pouzdanih ljudi, jer to je teoretski nemoguće uraditi, jer vi možete skupiti 300 onih sposobnih, ali ne znate da li su upošteni, a nama je dosta pametnih lopova. Ali zato vi ovo i kažete i naglašavate, vi pišete i vi želite da okupite pametne ljude. Ja pokušavam da okupim pametne ljude, ali u ovoj zemlji koja je pokorena, pametni ljudi su preplašeni, ljudi koji rade po institutima, koji uopšte su zaposleni, su pod kontrolom države. I ako se javno ispoljavaju, oni su u strahu da ne izgube službu. To govori o stepenu demokratije u Srbiji. Znači, ljudi svoje političke ubeđenja ili kritiku vlasti ne smiju da ispolje, kao u svakoj diktaturi, jer se boje da će izgubiti posao. Još ako se boje da dobiju batine ili da budu ubijeni, onda je to diktatura par excellence. A što mislite, da li je realna reakcija takvih ljudi koji su u situaciji da razmišljaju samo o sadašnjosti, samo o sutrašnjem danu? Da li će preživjeti sutrašnji dan? Takvi ljudi ne mogu da razmišljaju o budućnosti. Većina ljudi razmišlja o tome samo kako da preživi, ali uvijek postoji neko ko je na nekom višem nivou pa razmišlja o prekosutra, o zimi, o proleći, o svojoj deci. Pa se, mi moramo da se, ako nećemo da se borimo za sebe, moramo za svoju decu i za unuke. Mi ne možemo Srbiju da prepustimo nesposobnim ili korumpiranim ljudima da je vode. Mi idemo u dno dna. I što nismo tresnuli, to vam je kao čovjek koji pada sa 120. sprata i došao do još 20 spratova do zemlje i kaže, pa nije strašno ovo propadanje. Da, ali za 2 minuta će se razbije kao lubenica. Propadanje. Da, ali za 2 minuta će se razbije kao lubenica. Mi letimo u provaliju. Kažem, ako uđemo u NATO, mi ćemo da budemo potopljeni. Znači, cepa nam se Vojvodina, proteruju se Srbi iz Vojvodine, proteruju se Srbi do Niša, pitanje je da li će Niš da bude srpski ili će da bude albanski. Rama se razmazuje, rama je ona margarin, znate. I kad se stavi na toplo, on se razli svuda. To vam je Rama i njegovi drugovi. Različe se i napravit će veliku Albaniju. Vučić će da pobegne u inostranstvo, Šešelj će da prepusti vlast nekome koga Englezi dovedu ovde, koji će nam govoriti, evo, ovi ništa nisu valjali, ali mi ćemo sada. Deja vu, gledali smo taj film. Svako ko dolazi na vlast govori, mi ćemo, srećnja budućnost, milijarde na granici, demokratija, živet ćemo kao Sava Osman. Samo da vidimo leđa Miloševiću, gotov je, otišao i tako dalje. Gotov je Vučiću, nije još otišao. Milo Đukanović, gotov je, nije još otišao. Pa šta im treba? Pa treba narod ih gurne. Znate ko menja vlast u Srbiji? Obično obaveštene službe koje organizuju narod. Znači, 300, 500, 1000 traktorista, kamionđija i nekoliko hiljada studenta i promeni se vlast. Žandari ne smije dobiti. Evo, znate zašto... Pa što se desilo 5. oktobra? Zato što je elita izdala Miloševića. Ali samo bih skrenuo pažnju ovim žandarmima koje će sutra pokušati ponovo da instrumentalizuju da tuku srpski narod. Pogledajte Dikića. Je li tukao srpski narod na Jarinju, na Kosovu? Je li tako? Ili ide sad na ostrog da se leči? Pa svi koji tuku srpski narod na drljače. Žandari, policajci, nemojte da tučete svoje babe, dede, rođake, prijatelje, sugrađane. Osušit će vam se ruka, zatriće vam se seme. Nemojte to raditi. Ko dirne ruku na svoje, loše prolazi. Bog kažnjava. Ako verujete u Boga, ako ne verujete, onda će vas gazati auto. Ono što ste malo čas rekli, i to bi već činjenica koja je poznata, svako ko dođe na vlast kritikuje prethodnu i tako prođu godine u tome. 3 godine obećao, 4 godine narod shvati da je lagao. Ono o čemu ste vi pisali 30 godina, koliko bi godina trebalo da se deo bar toga sprovede ili kako
sada se sve više koristi termin za nekakve projekte implementira. Ajde govorimo srpski. Evo, rekao sam da kad bih ja osvojio vlast, prvo što bih uradio, to je investicija u srpsku poljoprivredu, stočarstvo, sledeća faza je rudarstvo. Mi imamo rudnike, a sve ova vlast i prethodne vlasti sve te rudnike polako prodaju, sa izvorišta voda prodaju, mi ćemo ostati stranci u svoje zemlje. Uskoro će donesu i zakon da moramo da prodajemo sopstvenu zemlju. Dođe neki Arapin i izvadi ček i kaže koliko košta Vojvodina, a oni kažu 5 milijardi, evo vam 5 milijardi i kupi svu zemlju u Vojvodini, a vi možete se voziti samo putevima pored svoje bivše zemlje. Šta bi ja uradio? Znači, investirao bi u poljoprivredu, u stočarstvo. Onda bi investirao u preradu tih proizvoda. Znači, nije mi cilj da prodaje meso, nego je prerađevine od mesa. Znači, Srbija sve što proizvede za 7 dana pojede Moskva. Koliko smo mi mali i koliko malo proizvodimo. A zemlja može da rađa mnogo više. Mi moramo da učinimo da se mladi ljudi sa sela, iz gradova, pogotovo iz Beograda, vrate u selo. Kako to može da se učini? To ne možemo kao Pol Pot da uradimo. Znate ko je Pol Pot? Diktator jedan koji je bio, inače završio je sveučilište u Zagrebu. Elem, Crveni Kmeri. Elem, da bi građani mladi otišli u selo, potrebno je stvoriti uslove na selu da selo bude lepo za život. To znači da mladim ljudima koji nemaju posao i koji ne znaju šta čekaju. Molim? To već postoji relativno sad. Sela su dosta lepo uređena. Ne kažem da su sela jesu lepo uređena, koja su uređena. Ali govorim da mi imamo 2 miliona ljudi u Srbiji, u Beogradu. Od toga sigurno milion nema posla. I misle da je odlaženje u kafane i kafiće i disko klubove život. I da sede one jadne svoje roditelje do poslednje kinte. Otac im nije kupio delo poslednjih 20 godina, ima šuplje cipele. A sin glumi jet set. I kod nas jet set su kriminalci i pevaljke. Jet set treba da budu najpametniji i najplemenitiji ljudi. A ne dno. Elem, šta treba država da radi? Država treba da otkupljuje seoska imanja i da ih poklanja onima koji žele da se vrate na selo, ali ne da im pokloni odmah, nego ako ostanu i budu 30 godina, onda će to imanje ostati njima, a dotle na korišćenju. A da bi oni mogli da rade, treba da imaju uslove. Znači, treba država da im da kredit, obuku, seme, stoku koju treba, tehnologiju i treba da se obnovi zadrugarstvo. U zadrugarstvu može mnogo da se učini. Ako treba i kibuce da pravimo, kao što su radili Izraelci, mi moramo da napravimo pokret za povratak na selo ako hoćemo da opstanemo ko nacija. Jer samo seljaci mogu da rađaju 5-6 dece. U dvostranom stanu niko neće, ni Šiptari više ne rađaju više od 2 dece u Prištini. Ne možete naterati ženu da rodi 5 dece u dvostranom stanu. Ali na imanju, gdje dece žive u prirodnim uslovima, gde baka čuva decu, onda je sve normalno. Žena koja rodi, kad ja budem predsjednik, a vi mene izabrali, majka koja rodi 3 dece, imaće toliko novca da ne mora da radi. Znači, posao će da bude da podiže decu. Ne da nam obdaništa podižu decu, nego majke da nam podižu decu. A u škole treba da se radi znanje, a ne diplome. Mi imamo sada fakultete koje proizvode poluznanje ili neznanje. Kad neko završi fakultet, on ne zna ništa. Ne može da se zaposli. On mora posle toga da ode nekoliko meseci kod nekog da radi za džabe, da bi mogao bilo šta da radi. Evo ovi što završe fakultet političke nauke koji sam ja nekad završio. Ja ih pitam, momci, završili ste političke nauke, da li bi mogli da napravite političku stranku? Da li ste to učili na fakultetu? Kaže, nismo čikadene. Pa zamislite građevinskog inženjera kad bi ih pitao da li umeš da napraviš građevinu, on kaže, ne, čiko, ne znam. Znam teorije građevinske. A mislite ovi što završavaju obaveštene fakultete da nešto znaju? Mislite da njihovi profesori znaju? Evo, studentima, postavite profesorima pitanje, da li možete 45 minuta da mi govorite o metodologiji rada Izraelske obaveštene službe? Sljedećeg časa, 45 minuta metodologija rada Britanske obaveštene službe. Sljedeći čas, metodologija rada Nemačke obaveštene službe, Ruske, Američke, Italijanske. Ne znaju. Sorry, profesore, doviđenja. Onda bi vas neko pitao, a gde sve vi to naučiste i saznaste? Pa ja učim od onih koji znaju više od mene.
I tajna Srpskog komiteta 300 je što ja nisam kao političari da skupljam gluplje od sebe da bi ja bio najpametniji. Ja skupljam pametnije od sebe, a zato vas zovem. Jer ja sam pametan onoliko koliko su pametni ljudi oko mene. I to je tajna dobrog upravljanja. Zapamtite to. Skupljam pametnije od sebe, kao što ste vi. Dođite. Moj broj telefona je 064 33 05 375. Pošlijte mi SMS, nemojte me zovete jer onda opšteno umete da pričate, nego pošlijte SMS i kažete ja sam taj i taj, hoću to da radim. I u stanju sam da okupim bar 10 takvih kao što sam ja. I znate što još da radite? Vi koji želite promene. Napravite pokret za veliku planu. Napravite pokret za vaša mesta, za sve ovi koji gledate preko YouTube-a. Pokrete za vaše gradove, za vaše sela i sami izaberite ko je najpošteniji, najsposobniji i opet po tom metodu birajte pametnije od sebe. Ko ume takve da okupi, on je vladar za narod. A svi oni koji skupljaju gluplje od sebe, oni su samo šefovi raznih mafija koje se zovu političke stranke. Vi, bez obzira na iznošenje nekih činjenica koje ljudima mogu da izgledaju zastrašujuće, vi obično završavate razgovore s optimizmom. A naravno. Srbija je večna dok su je deca verna. Vi nosite neku pozitivnu energiju bez obzira na priče i činjenice koje iznosite. S tim što je interesantno, na primjer, za razliku od svih ostalih, znate ono, kada se završava jedna godina i onda se čestita naredna i onda kaže bit će, svi kaže apsolutno ili 99% njih, sledeća godina bit će nam mnogo bolje i tako dalje, a vi ste krajem 2014. za 2015. rekli budite srećni što će vam ova godina biti bolja od onog koja dolazi. Jeste. Znao sam da ćemo da propada podalje i da niko neće da reaguje ni na tu moju čestitku, niti će da reaguje na laži političara koji govore jedno i na televizijskim... Znate, ljudi više veruju televizijskom ekranu nego frižideru. Kad gledaju ekran, oni misle da su bogati, srećni, živu zemlji, dembeli, gde su svi srećni, sve se pokreće, otvaraju se fabrike, onda otvore frižider, ono, 2 konzerve paštete. Prazno, gladni, cipeli iscepane. Kad ste kupili zimski kaput, nosite ove kineske jakne, gde ste išli na more, gde ste išli na letovanje? Pa idu ljudi. Idu, neki idu. Uvek ide 5% u Beogradu, to tako izgleda. Odete u Strahinjića bane i kažete, vidi, Beograd živi, kafići puni, dobri automobili, jeste. 2 miliona građana, 2000 u Strahinjića bana. Znate koliko je to procenat onih koji imaju pare za kafanu? Mali. A oni posticaji za sve one koji izaberu domaći turizam, vaučeri? Slušajte, vaučer je 1000 dinara, ali vi treba da date još 30 da bi otišli, a da li imate ti 30? Pazite, taj turizam je nešto što treba podržati. Evo i pogledajte, ima jedna, kao primer, neki zeleni čardaci na taj. Jedna žena je sama sve napravila. Ne mislim u fizičkom smislu sama napravila. Slavića Ćeranića. E pa, ako bi Srbija bila prepuna Slavića Ćeranićki i zelenih čardaka, Srbija bi bila zemlja turizma i ja bih sredio da kineski turisti dolaze u Srbiju. Ne zaboravite da sam napisao knjigu Kineska osveta Laguna izdala, da sam za tu knjigu dobio nagradu vojnog atašeja Kine u Srbiji. Moji linkovi prema Kini su tajanstveni, duboki i kineski turisti bi došli ako bi ja to odradio. Jer ja se ne bojim da podržim prugu Atina, Solun, Beograd, Budimpešta. Pa nek crknu ovi što mrze Kinezi i Ruse, a meni je to i cilj. Neka oni crknu, ne samo mi da crkavamo od gladi, od bedi, od ovog uranijuma. A da, to sam zaboravio da vam kažem. U zemlji gde se umire od raka, još uvek se leče ljudi
onim zračenjem, citostaticima, a ne postoji skoro ni jedan čovjek koji se izlečio na taj način. Šta bi ja uradio? Ja bi napravio, kad osvojim vlast i kad budem predsjednik Srbije Dejan Vučić, zato što ste vi tražili, zato što je kucno čas, šta bi uradio? Napravio bi Međunarodni kongres alternativne medicine i celog sveta bi pozvao ljude koji umeju da leče rak, šamane, Kubance, Ruse, Kineze. Napravili bi kongres i napravili posle tog kongresa institut koji bi se bavio lečenjem od raka. U Srbiji sve više i više će ljudi da umire od raka. Od onog osiromašenog uranijuma što su nas bombardovali ovi iz NATO pakta, gde Vučić hoće da nas odvede. Elem, u Srbiji bi, ako ja budem predsjednik, svi Srbi bili lečeni za džabe od raka i bili izlečivani, a ne ubijani kao sad. A ovim zapadnjacima, koji isto umiru od raka, bi naplaćivao faktor puta 10. Imaju, nek plate. Oni su birali tu vlast koja je nas bombardovala. Oni su bili oni koji su nas bombardovali. Prema tome, lečenje od raka i treba da bude cilj svakog domaćina države Srbije, predsjednika Dejana Vučića u svakom slučaju. Cilj umesto lečenja od raka možda trud oko pronalaženja uzroka i da do toga ne dođe. A ovaj usiromašeni uranijum je jedan od uzroka, drugi uzrok raka je stres. Čini mi se da je važnije tome težiti. Stres je jedan, inače stres je srpska reč, da vam kažem, nije engleska niti nemačka, jer da je nemačka ili engleska od reči stres u engleskom jeziku bili bi varijante stresti se, otresti se i tako dalje, samo u srpskom jeziku. Elem, najveći stres je siromaštvo, strah od siromaštva, a zemlja Srbija je, kao što znate, jedna od najsiromašnijih u Evropi. Time što ćemo sprečiti da ljudi razmišljaju šta će da im jedu sutra deca, sprečit ćemo naravno i rakove. Srbiji je potreban domaćin. Neko ko će da vidi više i dalje i da bude staložen da reši probleme. Ne da ugađa Evropskoj uniji ili nekome, nego da ugađa vama, jer ste vi to zaslužili. Dosta ste se mučili. Vreme je da prekinemo s tim. Kucno je čas za promene. Sve od vas zavisi. Ako ste spremni da živite bolje, javite mi se. Ako ste spremni da umirete kao što želi ova vlast, da bi se smanjio troškovi za penzije, glasajte dalje za vlast. Ovo je meni ličilo na neku poruku, na neki kraj razgovora. Ja bih vas pitala u što vi verujete, osim u sve ono što ste rekli, napisali, ali da biste to radili, da biste se pokrenuli, morali ste nešto da verujete? Ja verujem samo u dve stvari. U Srbiju i u Boga. Da li je to malo ili dovoljno, zavisi od vas. I vjerovali ili ne, na liniji u Beogradu imamo Vojislava Šešelja. Dobro večer. Dobro večer. Evo, javili ste se u Bujicu, idemo odmah sa konkretnim pitanjima. U Hrvatskoj je velika frka radi vašeg puštanja iz Haga. S druge pak strane, u Srbiji vas na neki način ignoriraju. Jedan od ministara u vladi, Ivica Dačić, kojeg znamo iz nekih bivših režima, tvrdi da ste vi marginalan političar i da vam ne treba davati toliko pažnje. Možete na početku komentirati tu tvrdnju Ivice Dačića? Pa i Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić i Ivica Dačić tresu se od straha. I oni u stvari takvim izjavama sebe teše. Blokirali su me ovde u svim medijima, na nacionalnim televizijama, ali ja sam našao zaobilazni put da prodajem u javnost, to je bilo preko Hrvatske. I nisam pogrešio. Dovoljno je bilo da izdam jedno saopštenje i da se Hrvati upecaju kao som na Dudubak i da krene kampanja protiv mene. Ja sam danas gledao zasedanje Sabora i veoma sam zadovoljan. Jednu stvar pametno je rekla Jadranka Kosor, to je jedina pametna stvar koja je danas izgovorena,
da onaj o kome se sada ovde radi, da se sada najviše smeje. Grohotom smeje. I ja sam se smejao. Međutim, ima nešto drugo što je ovde veoma važno, što ja moram da vam kažem. Ja iskreno iz petnih žila podržavam Ivu Josipovića kao kandidata za predsjednika Republike. Za još jedan mandat. Zašto podržavate Ivu Josipovića? Što se tiče njegovih izjava protiv mene, ja to sve opravdavam. Ja sam bio u kontaktu s nekim njegovim saradnicima i oni su me i potakli da izdam takvo saopštenje kako bi on imao priliku da se eksponira kao nacionalista u hrvatskoj javnosti. S druge strane, ja Ivu Josipovića veoma cenim zbog njegovog oca, koji je bio partizan, oficir. Mislim da je to bila 9. dalmatinska brigada, 7. ili 9. zaboravio sam tačan naziv, koja je oslobodila Široki Brijeg i pod komandom oca Ive Josipovića tamo je streljan veliki broj ustaša, veliki broj stanjevačkih ratara, a streljan je izvestan broj civila i žena i dece. Značete, kad takvi ljudi krenu da ubijaju, oni se teško zaustavljaju. Da, dobro, ne možemo opravdavati ubojstva žena i djece. Kažem, ne možemo opravdavati ubojstva žena i djece, to ne bi bilo u redu. Nisam opravdavao, to je radio otac Ive Josipovića, nemojte mene da napadate. Tako je, Vojo, jer ti nama otvaraš mrakove u kojima Hrvatska... Ja imam pouzdane podatke, o tome je pisala i hrvatska štampa, ja sam u Hagu čitao i hrvatsku štampu i to znam pouzdano. Dobro. Ja vama objašnjavam zašto ja podupirem Ivu Josipovića. Ja ne opravdavam zločine ni iz jednog rata, pa ni iz Drugog svjetskog rata. Ali ja podupirem Ivu Josipovića jer ima tako veličanstven porodični pedigre. S druge strane, evo, došlo je do zabune u Hrvatskoj jer ste spominjali još jednu političku